I pozdrav ljudi, dobrodošli svi u moj novi video na ovom kanalu. U današnjem klipu buđimo BMW M2-ku, pa hajde da počnemo. Tablice smo radili, vidimo ovako, zadnji branik jesmo, a da nije nešto bolje ću da vratim onaj stari. Bolje je stari, da znam, tam njima malo farove. Može li ju... Ne, u strade ovako ćemo. E sad. Tablice smo uradili. Radimo. Izdušenja. M performance sajtne. Vidimo šta ima od felnice. Stavljamo ove diskove. Stavljamo ove. Ne možemo da diramo, ne da ne smijemo. Čuti mene, ne smijemo. Ovo možemo da menjamo. Imamo sad neki diskretni. Ovo je djavo odost. Ne, u stvari nećemo. Lepše izgleda bez ovog. I sad... U stvari... Idemo tu. Šta ćemo još da menjamo? Možemo... Čekaj, onaj tamo branika kavi, ja, isti. Imamo sad neki spoilerčić. Može ovo, uff, jebote kakav auto. Mogu mi vrati. Prihvati promjene. Pa sada vidimo šta smo napravili, ujebote kakav auto, vrate. I to bi bilo to, ljudi, hvala vam što ste gledali. Vidimo se svi u novom klipu, čao.